života si znaj da ti ovo poslednji dan u životu, a dan moje bezbroj i prve pobede. I dakle, ti želiš da me smakneš i da preuzmeš moj presto? No, borit ću se na sve načine dok ne osvojim titu koju čuvaš! U Niškom pozorištu Lutaka premijerno izveden komad Legenda o Mesečevoj i princezi, koju je po tekstu Gorane Balančevića režirao mladi reditelj David Alić. Gorana Balančević je spojila nekoliko priče iz japanske mitologije, a ovaj tekst do sada nije izvođen u Srbiji. Ujedno ovo je prva premijera Lutkara u novoj sezoni. Pa još ovaj tekst nije izvođen u Srbiji nigde. I nedavno je i napisan, ja mislim. To je Gorana Balančević spojila par japanskih priča, izvukla iz japanske mitologije tu priču o nastanku planine Fuji. I nekako je meni to bilo na prvo čitanje intrigantno, mi smo dosta tu radili dramaturških prepravki. Meni je to bilo nešto veoma, veoma zanimljivo i kao hajde da probamo. I eto, nekako napravili smo. Šta je suština predstave, ta japanska mitologija, ali kako ste koncipirali, odnosno čemu će biti ona zanimljiva najmlađi publiku? Da, pa dobro, japanska mitologija sama po sebi, jel te, nekome može biti veoma zanimljiva i privlačna, dok je nekome totalno odbojna i to apsolutno razumijem, ali svakako da Japan kao takav sa sobom nosi neku estetiku, neku određeni vid kulture, ako tako mogu da kažem, i mislim da, dobro, ako izuzmemo sve spoljašnje nekako efekte, mislim da deca koje nisu imala prilike da se upoznaju s japanskom kulturom mogu da, eto, da po prvi put, jel te, nauče nešto novo, da se upoznaju sa tim nekim stvarima, sa nekim novim svetom koji je veoma različit od našeg sveta. I da, nekako dugo razmišljajući o tome o čemu je zapravo ovaj tekst, ova predstava, dolazim do odgovora da je tekst o nekim davno zaboravljenim pravim vrednostima. Nešto što danas veoma fali svetu i društvu. Kostime i scenografiju potpisuje Ivana Savić, lutke Dušan Stanković, muziku Srđan Marković, a scenski pokret Nebojša Gromilić. U predstavi igraju Marija Cvetković, Srđan Miljković, Davorin Dinić, Dejan Gocić, Toma Bibić, Jelena Đorđević, Nataša Ristić, Slobodan Miljković, Aleksandra Pavlović i Mladen Milojković. Ova predstava ima jednu skroz drugačiju estetiku u odnosu na što je publika naša navikla da je prezentujemo. I to jeste jedna japanska tematika, ali mi želimo da ispričamo u stvari jednu ljubavnu priču. Sad reditelj je odabrao tu japansku temu, prosto zato što je dosta zanimljiva njihova kultura i samim tim lepo izgledamo kao samuraji. Mesec je ponovo pun. A ja sam kćer cara meseca. To je moja tajna, kćer. Čeri moja, napokon se ponovo srećim. Oče! Da li si ispunila svoj zadatak? Jesam, dala sam sve od sebe, oče. Već dugo živiš na zemlji. Vreme je da se vratiš kući. Pa jeste drugačije, potpuno jedna nova estetika, nešto skroz različito od onoga što smo do sada radili. Bilo nam je jako zanimljivo i inspirativno, zato što ovde, kao što ste mogli da vidite, ima dosta scenskog pokreta, plesa, tako da pored naših glumačkih kvaliteta mogli smo da pokažemo i neke druge talente koje imamo. Reditelj je mladi David Alić, scenski pokret nam je radio Nebojša Gromilić. I evo, ovo su rezultati našeg jednog lepog rada i divne saradnje. Tekst koliko je onako bio vama zanimljiv? Jeste, ta japanska mitologija jeste negde svima nama zanimljiva, to je jedna potpuno drugačija kultura i civilizacija. Mada se mi nismo toliko vezivali za Japan, u smislu da ovu priču možemo da smestimo u bilo koji civilizacijski okvir. Zaljubila si se u smrtnika i to ti ne može biti oprošteno. Moraš da se vratiš još večeras dok je mesec još uvijek pun. Ali ja volim Hira. Ja želim da ostanem sa njim. Molim vas, care mesec. Dopustite mi da ostanem. Ako treba, da ću da dokaže moju ljubav i da je bezbedno sa mnom.
U redu. Koje je bolje njen glas? Srebrn sa sitnim... Okosnica predstave namenjene uzrastu dece starije od 7 godina je priča o dvoje mladih čije iskrena ljubav odolela svim zlim silama koje su htele da je sputaju i kao takva ušla u legendu. Po japanskoj mitologiji tako je nastala najveća i najlepša planina u Japanu, Fuji. Glavni protagonisti predstave kažu da je estetika predstave potpuno drugačija od onoga što su do sada radili. Lutkari ove sedmice, kako je najavila direktorka kuće Milica Radulović, počinju i sa probama predstave koju će režirati Stevan Bodroža, a čija se premijera očekuje u januaru naredne godine. Ansambl radi i na pripremi tradicionalne novogodišnje predstave Kado zebe Deda Mraz.